Istražit ćemo sve do kraja. Javnosti svaku reč saopštiti onako kako jeste. Ali pošto smo, nas dvojica smo videli i tela ubijenih starijih vodnika, naših podoficira, ne možete da kažete da to nije zločin koji je neko drugi počinio nad njima. Dakle, fragmenti tih kasetnih bombi na jeziv način cepaju telo i uništavaju živote. Prosto vam dođe da se zapitate kakvi su to umovi koji su to radili.